što sam otišla tamo gdje dugujem, to mi je već malo prka u glavi, to pokušavam za sobom, ali držim uzbuđenje, tako da mi se nadam se neko neće ukapiti. Nisam se usudila, ja sam samo se pokupila s telom, naručili smo te balone, naša zajednička podrška nam je pomogla, dosta ljudi se prijavilo da pomogne, znači nije da ima toliko samo omraze i mržnje na svijetu, postoji ljudi su stvarno, pošto moram da demantujem, Osman ništa pomogao, šta više ja sam Osmanu rekla kako je imam, Osman se meni našao kao moj prijatelj da bude uz mene, i to je to. Jesu li stvarno zvali policiju? Ja sam došla tamo, stala sam s kombi niza, pošto znam otprilike gdje je koji deo zadruge, ono iznutra, dok sam se skontala s onim kombi, s onim balonima, došla sam iza, gledala na streamu kada će niza za sraj se svrca, izašla, ja pustila balončiće, bila je 80 balona u crnoj roze boji i njegovo ime. I onda sam otišla na portirnicu, kao pulsu, da dam pohne za mešičnicu, sve mi se mešiči su iskalifikovana. Šta si kupila? Kupili smo i podrška i svi su se sve to našli za poklončiće neke balone. Na portirnicu su mi rekli, ne znam, ćemo preneti, iskalifikovana, jer ako znam, samo sam došla u kulturno, znači javim. Ja sam molila Boga samo da vidim, meni jedno da kažemo, najveće razočarenje bi bilo da nije vidio on, da nije vidio neko, da ću čitala za drugari, svi prište, ja ne mogu Bože prosto prošljeno, ja ne znam ti vidiš pod kojim se imaju uzbuđenjima, to se desilo pre 2 sata, živo se interesuje, znači popila sam 7 litra kod kola, dobro mi nije, pone mi se.